Dragi prijatelji knjige, ja vas pozdravljam i želim da vam kažem da kada dođem na ovakve književne manifestacije, ja se uvek radujem. Knjiga je bila predmet strahopoštovanja, knjizi su se divile moje generacije. Knjiga kao temelj znanja je doživjela mnoge preobražaje kada je u pitanju njena uloga i njeno mesto u svakodnevnom životu u 20. veku. Pojava filma, radija, televizije, kasnije interneta, bitno je uticala na mesto knjige u životu ljudi. Međutim, njen značaj i uloga uvek su bili temeljni, bez znanja i veština koje knjiga čuva i neguje između korica, ne može se ići napred. Svaka ovakva manifestacija, vidimo ovdje u Pirotu se održava 14. put, je dokaz da još uvek ima onih ljudi koji se bave onim što često zovemo jezička umetnost ili što je uopšte jezička veština i književnost, opštim jezikom rečeno, a takođe i ljudi koji se bave lepotom knjige. To je potvrda da će knjiga ipak, ma kako se tehnologija menjala i donosila nove stvari koje moramo da prihvatimo, da učimo i da razvijamo dalje, imati svoje mesto u društvu. I Ministarstvo kulture Vlade Republike Srbije će pratiti šta se događa u književnom životu i one najvažnije vrednosti pomagati na razne načine. Evo na kraju da vas u ime Ministarstva kulture i lično ministra Bratislava Petkovića, koji je nekad bio gost ovog sajma, tada nije bio ministar, najtom bio pozdravljen. Prijatno.